Dobar dan, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli u moju kuhinju. Dobrodošli u kuhinju Valentina Mašković. Kao što znate, ja sam Valentina, kuvam za moju porodicu i spremam, a kuvam i za vas. Ako se niste još prijavili na moj kanal, a sviđa vam se ono što ja pripremam u mojoj kuhinji, vi se prijavite, ima tu dosta recepata od kojih će vam se možda neki posvideti, pa prijavite se, pritisnite ono zvonce sa strane i bit ćete uvek obavešteni o svakom novom receptu, pa možda vam se neki recept i posvidi, pa ćete možda i vi pripremiti, pa hajde da mesimo zajedno, hajde da kuvamo zajedno, da pravimo kolače, spremamo zimnicu i tako redom. Evo danas za moju porodicu i za vas pripremit ću jednu prelepu štrudlu od maka. Pa, hajde da vidimo šta nam je potrebno za tu prelepu štrudlu i kako ćemo tu štrudlu umesiti. Evo ovako, vidite, ispred sebe ja imam jednu posudu. Imam brašna, mleka, ulja, šećera, kvasca, koru od jednog limuna, 3 jaja, malo vode, soli, maka 400 g, 2 pakovanja ovako vakum mlevenog maka, 150 g suvog grožđa, pa hajdemo da krenemo. Prvo što ću uraditi je da, evo ovako, 800 g brašna, da bi dobila ovako jedno 3 lepe štrudle u jednom većem pleku, ja ću sipati tu 800 g brašna. Napravit ću ovako malo udubljenje i sipat ću u tova. Ima oko 3 pune kašike šećera. Morate dodati i malo soli, jer da bi testo bilo, da bi krenuo kvasac, znači ovako malo soli, znači ne puno. Dodat ću koru od jednog limuna. Dodat ću negde oko 30 g kvasca svežeg, 150 ml ulja, isto toliko i mleka, evo ovako. Sad ću dodati šta mi je potrebno. Dodat ću 2 žumanca. 2 bilanca ću odvojiti, 3 bilanca odnosno, odvojit ću u posebnoj posudi. Znači jedno žumance, drugo žumance, ohoho. Ta 2 bilanca ćemo koristiti za fil, a jedno celo jaje ćemo iskoristiti da premažemo našu štrudlu kad bude bila gotova. Zato su nam potrebna 3 jaja, znači 2 žumance idu u testo, 2 bilanca ostaju za fil, a jedno celo jaje ide za premazivanje. Limun nam ne treba. Ostatak, znači koliko smo dodali, 150 ml ulja, 150 ml mleka, šećera, soli, kvasca, 2 žumanca. Ostatak ćemo dodati mleko da bismo zamesili ovo testo. Testo za štrudlu ne smije biti jako tvrdo, jer će se kasnije štrudla roniti. Znači, testo treba biti mekše.
Ja sam zamesila testo, vidite kako ono izgleda. Testo je znači mekano. Vidite? I to testo ću ostaviti da nadođe. Pokrićemo i nekom krpom, najbolje samolepljivom folijom, jer onda neće moći da prodre vazduh. Pošto sam pripremila testo za štrudlu, zavila ga da nadođe, pripremit ćemo fil. Ja imam tu 400 grama, kao što rekoh, maka, mlevenog. Stavit ćemo u jednu posudu. Dodat ćemo 150 grama suvog grožđa. E sad, u to možete dodati, ako želite, cimeta, možete dodati vanilinog šećera. Ja neću dodati ništa, mi volimo miris maka, znači, i sam ukus, tako da neću dodavati ništa. Ali ću zato sa jedno 150 ml vrelog mleka popariti ovaj mak i ostaviti ga da odstoji. Kad se bude masa prohladila, maku ću dodati umućena dva belanca, ali tek kasnije. Ostavit ćemo mak da nabubri, a normalno i suvo grožđe. Evo ovako, kao što vidite, testo se udvostručilo, znači naraslo je onoliko koliko treba. Mak je uz pomoć vrelog mleka, vidite i sam je ovako mekšao i nabubrio. Dva belanca sam umutila, koje su nam ostala dva žumanca koje su u testu. Dodat ćemo dva belanca i naš fil je pripremljen za filovanje naše štrudle. Skinut ćemo foliju koju sam stavila i pouljeću malo deo stola. Znači, pouljat ćemo deo stola i izručit ću testo na sto. Testo koje imamo, nemojte, znači, dalje mesiti. Napravite jedno ovako malo dužu juvkicu i podelit ćemo testo na tri dela. Evo ako, dobili smo otprilike tri podjednake juvkice za tri rolata. Kako je testo mekano, glatko, razbućit ćemo jednu pravougaonu koru. Thank you.
Evo ovako jedan pleh koji sam obložila pek papirom. Otprilike da bude testo malo veće nego što je pleh. I onda ćemo na tom testu, na toj korici pravougaonoj, naneti 1/3 fila. Znači mak i suvo grožđe. Rasporedimo to lepo po celoj površini. Pošto smo rasporedili ovako fil, malo ću sklopiti samo sa strane. I uvićemo u rolet. Ovako urađeno, preneću na posudu. Isto ću to ponoviti i sa ova dva testa, kao i sa ovim. Ovako, urolana je štrudla, raspoređena je u plehu. Evo ovdje ono jedno umućeno jaje, s jednim umućenim jajetom. Premazat ćemo sva ova tri rolata štrudle. Od maka predivne. I sačekat ćemo da nadođe. A onda ćemo ubaciti da se peče u zagrejanu rernu na 200 stepeni, a potom ćemo smanjiti na 180. Evo naše štrudlice. Pečena je. Narasla i ispečena u rernu na 200 stepeni, a kasnije sam smanjila na 180 i vidite kako prelepo izgleda. Ja verujem da je i prelepog i ukusa, još je topla, ali je fantastična, verujte. Hoćemo da izvadimo jednu vuče da vidimo šta smo to pripremili. Nismo Vojvođani, Leskovčani smo, ali mi znamo da pravimo štrudlu sa makom. Ovo je se ispeklo predno 5 minuta, malo smo stavili da se ne uzgledali kad bismo ga sekli. Da sklonim da. Oči. Oči da sklonim oči. Evo je. Da vidimo. Da vidimo šta smo mi to napravili. Tako ću da iznutra. Aha. Što je poznato ovo štrudle. O. Treba da bude onako. Vidimo da hrstavo. Nije hrstavo, baš je lepo vruće još pa. Evo šta smo mi napravili. O, štrudlica. Samo tako, prepuna fila. Prepuna fila, ali je još topla. Hoćete mi daš onaj drugi nož, ovaj mi baš ne reže dobro. Te reckavi. Okej. Ovo bi trebalo da bude bolje malo. Sad ćemo da izrežemo i da vidimo šta smo mi to zapravo napravili. I da li je lep ukus? Ja, jest. Lepo je. Kada sam vidio, zabrinuo sam se da nije, ali je stvarno lepo dobro. O, može li samo malo da ne ležiš na stol? Evo, da mi to poređamo našu štrudlu. Poređamo krtiće. Za prepuno fila. I, dobro. To je ta štrudlica. Da vidimo kako je. Lepo miriše, stvarno. Predivno. Baš lepo. Vruća je. Puna je suvog grožđa. Da. Maka. Kako se osjeti? Korica hrskava je lepa, a to je baš mekano. Meni se sviđa. Probaj ti. Neću ja da probam, kasnije vrelo je. Da. To je bilo to za današnji video. Nadam se da će vam se dopasti, kao što rekoh, recept moje štrudle. Nismo Vojvođani, to je recept iz Vojvodine. Znači, njima je svojstven, ali eto, pravimo i mi.
Znači, vidimo se u narednom videu sa nekim drugim receptom. A do tada, pozdrav iz naše kuhinje, pozdrav od mene i od Vuka, prijetno i čao!